Večeras razgovaramo sa potpredsednikom stranke G17+, gospodinom Mlađanom Dinkićem. Dobroveče. Dobroveče. Vi u ovu kampanju za predsedničke izbore idete pod istim sloganom Srbija na prvom mestu. Zašto se odlučili da zadržite taj slogan? Pa zato što nam je zaista Srbija na prvom mestu i zato što želimo da Srbija postane suverena država. Ja moram da kažem, svim našim članovima je zapravo porodica na prvom mestu kada gledamo naše lične interese, jer svakom čini mi se da je porodica uvek na prvom mestu, ali ako želimo da imamo jednu bolju vladu, daleko bolju vladu od ove prethodne, mora svima Srbija da nam bude na prvom mestu, jer da mi nije Srbija bila na prvom mestu, ja bih verovatno još uvek bio guverner. Ćutao bih, ne bih kritikovao ovu lošu vladu, i imajući u vidu rezultate koje smo postigli u Narodnoj banci Srbije, pretpostavljam da sam ćutao da bih ostao guverner. Međutim, meni je bila Srbija na prvom mestu i nisam bio zadovoljan samo time što je dinar stabilizovan, što smo borili inflaciju, jer sam video da imamo stabilnost i to je dobro što smo napravili, ali nismo imali privredni rast. Za stabilnost je bila zadužena Narodna banka, a za rast je bila zadužena vlada. Kritikovao sam vladu najpre van javnosti, dobronamerno zaista sam govorio šta bi trebalo da promene kako bi se i u privredi dešavale stvari kao što se desile u bankarskom sektoru i u monetarnoj sferi. Oni su to shvatili kao nedobronamernu kritiku, videli su u meni neku konkurenciju, po onom starom srpskom običaju, kada neko iskoči sa rezultatima, oni drugi koji su recimo manje radili, neću reći da li su bili to sposobni ili ne, ali očito da nisu kada nisu napravili rezultate, onda im smetate i eto, desilo se to što se desilo. Ali meni je bila Srbija na prvom mestu i kad smo krenuli tu kampanju za samostalnu Srbiju, meni je rečeno da će me smeniti iz Narodne banke Srbije ukoliko ne budem se zalagao za zajedničku državu sa Crnom Gorom. Ja sam rekao da nije uopšte bitno gde ću ja biti, bitno je gde će Srbija da se na kraju nađe. Rekli ste da je najjači adut stranke G17+, upravo ljudstvo, znači ljudi koji je sačinjavaju. Ko su ti najjači aduti? Pa evo, mi, za razliku od drugih stranaka, otvoreno kažemo i ko nam je kandidat za premijera, gospodin Labus, predsjednik naše stranke. Imamo ljude koji su već svoje rezultate pokazali u radu na javnim funkcijama, kao što je Radovan Jelašić, koga smo kandidovali za guvernera Narodne banke, jer odluka o izboru Kori Udovički je očito, svi znaju, bila nelegalna i da ona mora da se poništi. Mene su kandidovali moji ljudi iz stranke za ministra financija. Imamo kandidate i za mesta u poljoprivredi, saobraćaju. To su uglavnom ljudi koji su stručnjaci u svojoj oblasti, koji su pre svega dobri ljudi, odmah da vam kažem pošteni, i koji imaju optimizma i nade da mogu i želje i volje da sprovedu taj program. U svakom slučaju, to nisu ljudi koji su bili poznati široj javnosti, to su profesionalci, ali ljudi koji vole Srbiju i koji ima Srbiju na prvom mestu. Koalicija SDP i G17, u čemu je sličnost? Pa, SDP je doneo u jednom trenutku jednu odgovornu odluku da uskrati poverenje vladi. Da, znate šta, puno stranaka, kako je iz onih starih opozicionih partija iz bivšeg režima, pa i ove nove opozicije, samo su pričali da žele da obore vladu i vanredne izbore. Dok se nije napravio ovaj sporazum između SDP-a i G17+, koji je doveo prvo da se stavi na dnevni red izglasavanje nepoverenja vladi, to je prva stvar, i drugo onda da se uskrati poverenje, jer da je glasano za vladu, vlada bi pala. Zato su i raspisali izbore. Mi bismo imali Živkovića u vladu još godinu dana ovde. Mi smo zaista smatrali da je potrebno da građani imaju jednu mnogo bolju vladu sledeće godine, da ne čekamo još godinu dana. Kamo sreće da smo imali izbore možda nakon godine i po dana od promjene vlasti. Jer jednostavno DOS je bio koalicija koja je bila programirana da sruši stari režim, a nije bila sposobna da napravi novi sistem. Dakle, i 18 stranaka u toj koaliciji, od kojih su mnoge parazitirali i srećom više nikada neće ući u parlament, jer cenzus 5% sada neće preskočiti, su jednostavno kočile razvoj Srbije i bilo je bolje da smo imali izbore odmah godinu i po dana nakon 2000. godine, jer tad su i napravljeni neki pomaci, od tada se zapravo ništa nije dešavalo. U tih prvih godinu i po dana je stabilizovan dinar, oborena inflacija, uvedeni smo sve međunarodne finansijske institucije, krenulo se sa nekim reformama banaka, na primjer, a onda one stvari koje su se loše događale, uglavnom su počele da se intenziviraju u poslednjih godinu i po dana. A zašto baš tada? Pa zato što je vlada potpuno izgubila viziju kuda želi da vodi Srbiju, očajno je bila organizovana i ispostavilo se dobrim delom korumpirana. Ko je najveći krivac za to? Pa po meni su uvek premijeri odgovorni za
vladu koju vode, konkretno za poslednju vladu odgovoran je premijer Živković koji nije dorastao jednostavno toj funkciji. Vi ste videli da mi nikada njega nismo optužili za korupciju, jer ja mislim da on jeste čovek koji je pošten, ali nije dovoljno dorastao i sposoban da vodi vladu. Možda bi mogao da bude nešto drugo, ali premijer svakako, videli ste i sami kako je vodio tu vladu. I problem je bio što nedovoljno stručni ljudi i ljudi koji ne gledaju na dugi rok su tu bili, bavili su se politikom više nego što su se bavili problemima ljudi. I onda kada zatvore fabriku, otpuste ljude i misle da će sami od sebe ti ljudi se snađu. To je bio osnovni problem jer jednostavno nisu vodili računa o ljudima. Običnim ljudima, moram da kažem da su pogrešili u tome što su se odvojili od naroda. Nisu komunicirali, nisu pričali sa seljacima, sa ljudima u fabrikama. I zbog toga, pitali ste saradnja sa SDP-om, upravo želimo sa sindikatima da napravimo mnogo bolju saradnju nego što je ikada bilo do sada u Srbiji, jer bez socijalnog dogovora ne može se dalje voditi ekonomska politika. Mi planiramo da napravimo velike zaokrete u ekonomskoj politici i da pitamo ljude i sindikata, radnike, šta oni žele i kako žele da se ovo dalje kreće. Mi ćemo predložiti šta mi mislimo, imamo naš ekonomski program, ali sigurno bez dogovora sa radnicima ne može se više ekonomska reforma sprovoditi. Šta mislite, koliko će stranaka formirati vladu i sa kim biste formirali neke postizborne koalicije? To zavisi od izlaznosti na ovim izborima. Ako bude masovan odziv građana, što bi zaista mi želili svim srcem i pozivamo sve građane da izađu na izbore 28. decembra, onda je moguće da vladu formiraju samo dve stranke, jer mnogi od stranaka neće preći cenzus, njihove glasovi će se preliti onima koji su najjači i one će imati jedan veliki broj mandata. Što više građana, zapamtite, izađe na ove izbore, imat ćemo stabilniju vladu. Bilo bi idealno da to budu samo dve stranke. U vaš program, kao što ste malo pre rekli, najavili ste ekonomski neki preobražaj, da tako kažem. Na što se to odnosi po najviše? Pa prvo, onima koji već imaju ideja i koji su dobri da pomognemo da budu još bolji, a oni koji su u problemima, da ne bežimo od tih problema, nego da krenemo da ih rešavamo. Šta to znači? Konkretno, promjena filozofije u vođenju poreske politike. Smanjit ćemo poreze, i to drastično. Znači, porez na plate, koji je sada 77%, smanjit ćemo odmah u prvom koraku na ispod 50%. To je ogromna mogućnost za poslodavce da povećaju plate ljudima. Jer danas na 100 dinara plate plaćaju 77 dinara poreza i doprinosa. Ako se to smanji na recimo 49, sa 77 na 49, to znači da ova razlika od 28 može da ide ili u platu, ili da se cena robe snizi pa da bude konkurentnija, da se više proda pa da se opet iz profita isplati plata. Dakle, pre ili kasnije dolazi do rasta plata ili da se zaposli još ljudi. Znači, neki kažu to nije moguće. I slušam kako je moguće da se smanje porezi na plate, a svi zaboravljaju kolike su porezi doprinosi na plate u razvijenim zemljama. Oni su po 15-20%, a mi imamo 77. I kažu nije moguće sa 77 na 40. I tekako je moguće i neće doći do pada prihoda i neće doći do obustavljanja isplate socijalnih davanja i penzija. Naprotiv, dobit ćemo mnogo veću masu poreskih prihoda sa nižim poreskim stopama i isplatiti veće penzije nego što su sada. To je bila pogrešna logika. Budžet je bio prividno koncipiran kao socijalni i sve je išlo u potrošnju, ništa u investicije. Ali ako nema investicija, onda nema ni rasta proizvodnje, nema rasta zaposlenosti, nema izvoza i onda nema od čega čak ni ove socijalne stvari da se isplate. Gospodin Đelić je najavljivao da će za 2004. godinu ceo budžet biti samo socijalni. Znam, ali to je, opet kažem, privid. Tako socijalni budžet koncipiran je prividno bio socijalni, u stvari bio recesioni. Jer imamo pad proizvodnje 3% ove godine, pad poljoprivredne, znači 7%, ovo industrijska je pala 3%, i mi nemamo nikakav rast. Ako nemate rast, imate sve veći broj, nažalost, penzionera, jer zemlja stari, onda odakle da te penzije povećane isplaćujete i zato se kasni sa penzijama zemljoradnika, jer njima najviše zakidaju, jer misle oni imaju makar od čega da žive na selu, pa ajde njima da zakinemo, tako je razmišljala ova vlada. Pa onda kasne premije za mleko, kasne naknade za nezaposlene. Jedini način je da se prvo smanje porezi, i to ne samo ovaj porez na plate, već da se ukine porez na finansijske transakcije, da se ukine porez na prihod od poljoprivredne delatnosti, da se ukine porez na prihod od kamata, na držanje čamaca, mobilnih telefona, lovačkog oružja. To su sve porezi koje ćemo mi ukinuti. Hoće li se neka roba osloboditi od poreza?
Kada budemo uveli porez na dodatu vrednost, on će biti po stopi od 18%, a osnovne životne namirnice bit će oslobođene tog poreza, kao i ortopedska pomagala, novine, knjige, dakle sve ono što je najvažnije za društvo. Razmotrit ćemo mogućnost da, recimo, pošto želimo da stimulišemo populacionu politiku, da bude oslobođena porez na dodatu vrednost i pelene, znači oprema za bebe. Dakle, to je nešto što sasvim sigurno je moguće i što ćemo uraditi. Ali još je važno da oporezujemo one koji su bogati. Jer mi sada imamo poreze na imovinu čiji prihodi čine 0,8% ukupnih poreskih prihoda. Dakle, od poreza na imovinu danas se naplati svega 2,5 milijarde dinara. To je 0,8% ukupnih poreskih prihoda. Zašto? Zato što vi i meni slični, ja, mi prijavljujemo našu imovinu i plaćamo redovno ono što nam stigne. A ovi koji su bogati, oni znaju da je poreska uprava korumpirana i oni umjesto da, oni neće namjerno da prijave svoje bogatstvo i onda potplate nekoga u poreskoj upravi i oni ne plate ništa. Dakle, zbog toga su porezi na plate visoki. Pa nigde u svetu se plate ne oporezuju toliko jer ne možete da imate konkurentnu proizvodnju. Oporezuju se bogati. I oporezuju se oni koji organizuju igre na sreću. Kod nas nema ni zakona o igrama na sreću. Oni koji imaju para treba da se oporezuju, a ne oni koji ih nemaju. Nažalost, mi i vi ste odgovorni i često se oni koji su siromašni plaše tih zateznih kamata. Ali poreska uprava mora biti pravedna prema svima, što znači da se poreski teret pravedno rasporedi na oni koji imaju više da plate više, oni koji nemaju, nemaju šta da plate. Tako da moramo da modernizujemo poresku upravu, slično kao što smo radili u Narodnoj banci Srbije. Dakle, oni koji su dobri radnici, koji su vredni da se unaprede, da dobiju bolje plate, a oni koji su korumpirani ili lenji, oni neće moći da rade dalje. Dakle, jedan od prvih poteza nove vlade bit će donošenje novog budžeta i reforma državne uprave. Govorimo o ekonomskim pitanjima. Da li planira formiranje nekih fondova? Naravno, sada banke imaju novca, ali krediti su nepovoljni, odobravaju se uz visoke kamatne stope jer nam je pravna sigurnost niska, znači sudovi loše rade svoj posao. Mi planiramo da uvedemo fondove za osiguranje kredita za neke prioritetne sektore. Mi smatramo da su to male i srednje preduzeća, zatim izvoz, stambena izgradnja, poljoprivreda i razvoj nedovoljno razvijenih područja. Dakle, za te neke oblasti za koje smatramo da moramo da uložimo investicije, da država iz budžeta odvoje sredstva kojim će se osigurati krediti za te oblasti. Pa evo jedan primjer za stambenu izgradnju. Ne možete danas da kupite stan ili kuću, retko ko može da kupi, da kažemo, ako ne podignete dugoročni stambeni kredit. Veliki broj ljudi su i podstanari ili nemaju krov nad glavom ili žele da prošire. To je normalno da ljudi žele da napreduju. Mi ćemo oko 1,5 milijardi dinara izdvojiti u poseban fond, zvaće se Korporacija za osiguranje stambenih kredita i onda će banke odobravati kredite građanima za stanove, a država će garantovati 85% rizika za bankama. Šta to znači? Ako neko ne vrati kredit banci, ne snozi rizik sav banka, već država daje 85% sredstava, tako da banka onda ne bankrotira, već može dalje, ima jedan mali rizik od 15%. Vremenom će se na bazi tih odobrenih kredita, stavljat će se hipoteke na kuće i stanove koje se budu kupovali, emitovat će se posebne hartije od vrednosti koje se zovu hipotekarne založnice, prodavati uz državnu garanciju, dobit će se novi novac pa će se davati novi krediti i na taj način se pravi jedan čitav ciklus. Mi nismo izmislili, moram da kažem, ovaj model. To je kanadski model koji smo zajedno sa njihovim stručnjacima pripremili. Moram da kažem, još dok sam radio u Narodnoj banci Srbije, okupio sam jedan tim naših i kanadskih stručnjaka, napravili smo i zakon i poslovni plan na oko 500 stranica, dali tadašnjoj vladi, ovoj sadašnjoj bivšoj, da to predloži u oktobru prošle godine. I oni su mi rekli da je neko to stavio u fioku, rekavši da ne želi da Dinkić i u njegovim ljudima poboljša popularnost, jer bi građani bili zadovoljni što ima stambenih kredita. Možda mi nećete verovati, ali to je Srbija. To je Srbija gde važi, nažalost, ona narodna da komši crkne krava. To je nešto što je strašno, jer ja mislim da sve projekte, ma ko da ih smisli, treba realizovati u praksi. Uopšte nije bitno da li su to iz G17 ljudi, da li su to ljudi koji nisu ni jednoj stranci ili u nekoj drugoj stranci. Mi smo bili svedoci da u parlamentu nisu prolazili zakoni ako ih ne predloži vladajuća stranka.
To se neće ponoviti. Ako opozicija sutra, ako G17 Plus bude u vladi, bude predložila dobar zakon, nema razloga da ga mi ne prihvatimo. Ako ga predlože neka druga stranka, opet nema razloga. Evo, na primjer, zakon o denacionalizaciji... Što se držati toga? To se obično sve priča. Pa ja sam se toga držao skoro 2,5 godine, 3 godine, koliko sam radio u Narodnoj banci Srbije. I upravo zbog toga što sam se toga držao, danas mogu da prođem ulicama Valjeva i da pogledam ljudima u oči. Ne samo Valjeva, već svakog grada u Srbiji. Ja želim da normalno živim i nakon ovoga što budem radio. Imam 39 godina, zaista nemam nameru da idem iz Srbije, ne želim da se krijem i da po automobilima zaobilazim ljude. Želim da prolazim i da pričam sa običnim ljudima i da živim normalan život. A ne mogu ga živjeti ukoliko ne ispunim ovo obećanje. Kad sam obećavao svoje vremeno u onoj kampanji 2000. godine da će dinar biti stabilan i konvertibilan, kad inflacija je bila 120% i kad su na svakom ćošku bili dileri, ma niko to nije verovao. Svi su mislili, trajaće to 6 mjeseci, pa će opet dileri da se vrate, opet će da bude inflacije. Pa onda kad je prošlo godinu dana, rekli su, ma trajaće to još pola godine. Uglavnom, mi smo to ostvarili. Sada, evo, mogu da garantujem, 60.000 domaćinstava najmanje dobit će u narednom 4-godišnjem mandatu povoljne stambene kredite, zahvaljujući osnivanju ovakve korporacije. Ja ne kažem da će dobiti 200.000, ja tačno znam šta govorim, 60.000 domaćinstava. Tačno znam da ne možemo da snizimo porez na plate sa 77 na 20, ali možemo na 49. Dakle, za razliku od drugih stranaka, koje, čuo sam juče, na primjer, gospodina Vuka Draškovića, kaže, bit će beskamatni krediti. Ne. Ne mogu da budu beskamatni krediti, to je, onda će to upropastiti banke. Ali kamata treba indirektno da bude subvencionisana i da bude niža, da bude 6-7-8% godišnje. To je opet visoka, ali je nerealno očekivati da posle 20 godina, kada nije bilo nikakvih kredita, da sada odjednom krenu beskamatni krediti. Pa nigde u svetu nema beskamatnih kredita. Dakle, ljudima treba pričati realno. I ovo što ja govorim, iako mnogi, evo, čuo sam juče i premijera Živkovića, kažu, ma to nije moguće uraditi, pa naravno da ako ne znaš ili ako ne veruješ i ako nemaš organizatorske sposobnosti, da ništa onda nije moguće. I ako stalno mislite nemoguće ovo uraditi, ništa nećete ni uspjeti. Čovjek mora, naravno, da ima tim koji zna, ali i koji veruje u to što radi. I onda da radi, naravno, najbolje što može, da daje sve od sebe, ne mogu svi problemi odjednom da se reše. Ali jedan po jedan se mogu otklanjati. Veliki broj ljudi je nezaposleno. Kako rešiti taj problem? Samo posticanjem proizvodnje i otvaranjem novih radnih mesta. Ali to je lako reći, evo kako to ispunite. Prvo, ima onih firmi koje su već sada dobre, a koje bi mogle da uposle više ljudi kada im se dala šansa. Kako ćemo njima da damo? Znači, imamo program za dobre i program za one koji su u problemu. Što se tiče dobrih, njima treba smanjiti poreze, treba birokratske procedure uprostiti, skratiti. Dakle, kad se izdaju građevinske dozvole, danas se čeka po 20-30 mjeseci, ako neko neće da plati, da korumpira onog činovnika, neće nikada dobiti građevinsku dozvolu. A može napravi fabriku sa 300, na primjer, radnih mjesta. Ja ne govorim o hiljadama. 300 po 300, to je zapošljavanje ljudi. To je jedna stvar. Dakle, uprostiti procedure i stimulisati oni koji su dobri da budu još bolji. Pa da onda država, odnosno ambasadori naši, promovišu te ljude u inostranstvu. Da oni lobiraju da naša roba srpska uđe na njihova tržišta, a ne ovde, evo recimo kako rade Slovenci. Slovenci su dobro izlobirali da Mercator ovde dođe. I ja, sa aspekta Slovenije, odličan potez. Raiffeisen banka, premijer Šisele dolazi u Beograd zajedno sa mnom da otvori centralu Raiffeisen banke u Beogradu. Ali ne znam da li je, su naši ljudi, ministri inostranih poslova, ide i putuje i ne znam šta radi, ide na bankete. Morate da lobirate da privrednici naši mogu da plasiraju robu, ako ne može Evropska unija, ono bivše Jugoslovenske republike, pa jedno po jedno, Bugarska, Rumunija, pa Rusija. Najveći izvoz danas mi imamo, recimo, Sintelom, uspješna firma, ili Hemofarm u Rusiji izvozi. Ali niko nije otišao tamo u Rusiju da vidi da li može više da se izveze. Pa onda niko ne razmišlja da li ako prodamo sve strancima i ako omogućimo da svi supermarketi budu strani, ko će da plasira domaću robu u prodavnicama? Dakle, moramo da imamo miks. Ja nisam za to da nema stranaca. Treba, mi nemamo dovoljno para, mi smo mala zemlja. Da se izvrši harmonizacija trgovinskih odnosa Srbije i Crne Gore?
To je drugo pitanje, ali pre toga ovo, znači, treba napraviti balans između domaćeg i stranog kapitala. Tamo gde možemo domaćim kapitalom da budemo konkurentni, malo da zaštitimo domaće, da ih stimulišemo, onda tu da budu većinski domaći vlasnici. Farmaceutska industrija, građevinska, zatim industrija građevinskog materijala, deo prehrambene industrije, to su sve grane gde ne moraju kod nas stranci da budu dominantni, to bi mogli domaći, ali moraju da imaju zaštitu od nelojalne konkurencije. Što se tiče Crne Gore, mi gubimo vreme s njima. Jednostavno, snizili smo neke carine na poljoprivredne i prehrambene proizvode radi navodne harmonizacije sa Crnom Gorom, a Crna Gora neće sa nama. Dakle, nije stvar u tome da li mi želimo sa Crnom Gorom i da li želimo da budemo jedinstvena država. Ja mislim da svako ko je normalan želi da mu država bude što veća, da ima što veće tržište, što više ljudi i da bude snažnija država. Ali ako oni neće s nama, i to otvoreno kažu, a mi plaćamo 99% svih troškova njihovih i ambasadora, oni imaju 50% svih ambasada, 50% vlade, a oni te ambasade koriste da lobiraju za nezavisnost Crne Gore. Pa to nije normalno. Zato smo mi za suverenu Srbiju i onda ćemo da izvršimo i reviziju tih carina. Evo recimo, povećane su carine za uvoz aluminijuma i čelika, zato što Podgorica i Nikšić proizvode aluminijum i čelik. Pa sada recimo, naše fabrike, evo imate u Valjevu firmu Gradac, koja sada skuplje plaća sirovinu nego ikada do sada. Ako je carina na sirovinu, kao za fabriku Gradac u Valjevu, viša od carine na gotov proizvod, a nema tog menadžera koji može da napravi profit od toga. Znači, tu, to je matematika. Ako je sirovina skupa sa visokom carinom, a zaštita gotovog proizvoda niska, znači još dozvolite da vam konkurencija razbija vaš proizvod, nemate šanse da opstanete. I ja mislim da će Gradac imati velikih problema ukoliko hitno ne izvršimo ovu reviziju. Ja obećavam da ćemo odmah da spustimo te carine. Bila je carina svega 1%, sad je 15% za uvoz aluminijuma i čelika. Dakle, da se spuste te carine koje su za ono što mi ne proizvodimo, jer mi nemamo dovoljno te vrste čelika, aluminijum uopšte ne proizvodimo u Srbiji, da se to spusti, što mi nemamo, a da zaštitimo ono što imamo. Recimo, Crnogorci su tražili da se povećaju carine na uvoz mandarina, kivija, oni u Gajbicama proizvode mandarine i kivija, povećali su carine. Ali su zato tražili da se smanje carine na jabuke. Znači, uvoz jabuka, pošto u Srbiji ima jabuka, da se smanji i krušaka, a povećavaju za kivi koji maltene i u malim količinama proizvode. Mislim da je to jedna naopaka politika. Srećom, taj koji je vodio te pregovore nije ušao na listu nijedne stranke, to je ovaj mladi potpredsjednik vlade koji je tokom tog mandata završio Fakultet dramskih umetnosti, ali tragedija da je on pregovarao i sa Evropskom unijom i oko carina, zaista niti ekonomista, niti ima iskustva. I čak kad su mu iz Privredne komore Srbije rekli nemoj da popuštaš, ovo su stvari koje mogu da unište dobar deo srpske privrede, on je samo da bi se slikao to ispregovarao, da bi rekao evo mi smo sada na putu ka Evropskoj uniji. Pa ne možemo mi da uđemo u Evropsku uniju 2007. godine, mada bih ja to najviše želeo ako čitavi gradovi nemaju vodu, nemaju kanalizaciju, nemaju svetla sela. Što vlada treba da uradi kada se oformi? Pa, prvo, da donese novi budžet. Bez para se ne može, šta god da pričamo, budžet je prva stvar koja mora da se donese i da bude budžet razvojni. Drugo, da se napravi reforma državne uprave i radikalna reforma u policiji, jer to je propušteno 5. oktobra. Finansijska policija, izvinjavam se što prekidam. I finansijska i ova policija prava, što bi rekli, ova koja treba da se bavi borbom protiv privrednog kriminala, a gde najbolji ljudi nisu u vrhu, već gledaju sa strane kako im šefuju neki koji su poltroni ili neki koji jednostavno igrom slučaja političkim uticajima i vezama su se tu našli. Ja sam za to da u policiji, naravno ima čast izuzecima onim koji dobro rukovode, neću govoriti potpuno generalno, ali u svakom slučaju puno je primjera lošeg kadra na vrhu policije, na čelu sa ministrom. O tome u ostalom sam pričao više puta. Kažem, to je ministar koji će biti bivši i neću ga pominjati u ovoj kampanji uopšte. Ono što je jako važno da se profesionalcima, dobrim, hrabrim, poštenim iz struke omogući da napreduju, da dođu na prava mesta, a onda da im se daju odrečne ruke. Da sprovode zakon. Ništa drugo da ne rade. Samo da sprovode zakon i da sve ono što imaju u fiokama, da izvade, da procesuiraju, da daju tužilaštvu i da se to pokrene konačno na sudu. Za mnoge ljude u Srbiji su procesi obustavljani zato što su neki političari javljali telefonom ovoga hoću da štitim, ne sme on da se optužuje. A kada neko njih kritikuje,
onda protiv njega kažu, e, ajde sada istražuj ovog profesora, ajde istražuj ovog lekara. Pa nisu lekari i profesori ovdje problem, problem su kriminalci koji se šetaju bez ikakve kazne. I upravo zbog toga što nisu kažnjeni oni koji su činili prekršaje u prethodnom periodu, tokom radikalske i socijalističke vlade, dobili su krila i ovi iz DOS-a da to isto rade. Jer, znate šta, jedno je, čovjek mora da ima moral i kućno vaspitanje kao osnovni preduslov, ali zakon i strah od sankcija mora da bude drugi preduslov. Dakle, dve stvari treba da uradimo. Da u vladi budu moralni, stručni i pošteni ljudi, ali i zakone da donesemo i ljude odgovarajući da postavimo koji će te zakone biti sposobni i hrabri da sprovede. Evo tužioci. Tužioci sada njih postavlja vlada. I evo kad je bio slučaj Njušević i Kolesar, prvi dan su rekli nema osnova za krivično delo. A danas nema niti Njuševića, niti Kolesara u vladi. Danas, evo, navodno podnose i krivične prijave protiv njih zbog utaje poreza, mada je to najmanje što su uradili. Oni sad treba da plate, ne znam, 350.000, čini mi se, evra, a 1.800.000 su oprali. Znači, pitanje je da li se... Sudije su ispolitizovani. Pa nego šta nego da su ispolitizovani, to treba da se prekine. Ako se to ne učini, ja sam ubeđen da nova vlada neće izdržati do kraja mandata kao ni ova prethodna. Jednostavno, na greškama tuđim treba da se uče ovi koji novi dođu. Mi očekujemo da ćemo i biti među njima. Ja sam potpuno svestan svih tih grešaka i spreman te tuđe greške da ispravljam. Ima nekih vaših grešaka koje biste ispravili možda? Pa, znate šta, to je na drugime da prosude. Ja sam radio najbolje što sam umeo u Narodnoj banci i evo da je do sada bila neka greška, pretpostavljam da bi to bilo ili objavljeno ili da bi se o tome pričalo. Jer dok sam bio guverner, onda su premijeri i jedan i drugi govorili kako je kurs navodno kriv zašto nam izvoz ne raste. Nisam primetio da sad iko priča o tome. Jer zapravo nije kurs nikada bio krivac, već ne znam zbog čega, zašto sam im ja smetao da jer oni su pravili, znate kakav je problem kada neko, kada premijer kaže bit će devalvacija. Meni je trebalo više puta da ulazim u konflikt, da kažem neće biti, ali to nije normalna situacija. Znači, guverner, i mi ćemo se toga držati, guverner je osoba koju treba da sluša i vlada. Dakle, ja neću biti guverner, najvjerojatnije, u novom sazivu, bit će to gospodin Jelašić, ako mi dobro prođemo na izborima, ali mi ćemo da slušamo sugestije Centralne banke, jer oni bolje vide. Oni vide sve i dobro i loše što se dešava ne samo u monetarnoj sferi, nego u privredi, i Bundesbanka daje savete nemačkoj vladi. A ovde su, kada sam davao neke savete, kažu šta se mešaš u naš posao, tvoj posao je novac, nemoj da se promovišeš. Pa ja bih voleo, kad je reč o promociji, smetilo im je, ne znam zašto narod podržava Koštunicu, zašto podržava Labusa, zašto podržava mene, i onda su jednog po jednog uklonili pod firmom Ustavne povelje. Pa ja bih voleo da je Dušan Mihajlović, vaš sugrađanin, najpopularniji čovjek u Srbiji, da je on uradio ono što treba da uradi policija. Neka mu ta popularnost. Ja bih voleo zaista da je cela vlada bila daleko popularnija od ljudi iz Narodne banke. Ali način da se postane uvažen je da imaš rezultat. Ne samo da pričaš, već i da radiš i da ispunjavaš obećanja. I zbog toga ja osjećam veliku odgovornost, jer ovo što mi sada obećavamo nisu nimalo mali ciljevi. Ali moj način i stil života je da uvek sebi zadam jedan visoki cilj. I da onda organizujem ljude da taj cilj dostignemo. I guram ih sve dotle dok ne završim. Dobro, pravimo blok reklama pa nastavljamo emisiju. Prijatni trenuci i najlepša hrana. Sa vama i uz vas. Pizzeria Bolero, Jovana Dučića 1. Kada se odlučite da zagrejete vaš životni prostor, mi smo tu. Sva grejna tela možete naći u Centro Metalu. Napolju je veliki, prostrani svet. Iza svakog prelepog kraja koji ste nekad videli, ima milion onih koje još niste. Zato odredite cilj puta, a onda izaberite nove gume Eagle F1 s tehnologijom trkačkih autoguma. Neka svet bude vaše igralište. Poigrajte se. Nove autogume Eagle F1 iz koncerna Goodyear. Mi otkrivamo, vi istražujte. Generalni uvoznik i distributer Ciclone Verano Company. Strela. Osiguranje.
preduzeće Ingra Pomni Valjevo vrši prodaju stanova visoke opremljenosti u Suvoborskoj ulici u Valjevu. Informacije na telefone 225-919 i 063-777-3860. Dobro, nastavljamo emisiju. Najavili ste da ste zainteresovani za poljoprivredu, da ćete vjerojatno imati svog ministra koga ćete predložiti, tačnije, za ministra poljoprivrede. Ko bi to bio? Eto, da počnemo tako. Pa, mi imamo više kandidata, pa ne bih želao sada da ističem da se oni međusobno ne bi osjećali neprijatno. Dogovorit ćemo se oko toga veoma lako. Važan je program i naravno ljudi, jer mi imamo čitav tim ljudi za poljoprivredu. Najpre imat ćemo tri puta veći agrarni budžet nego što je imala dosadašnja vlada, jer bez para nijedan ministar poljoprivrede ne može da radi. 8 milijardi dinara je sadašnji agrarni budžet, bit će 20 milijardi najmanje. Znači, to je... Čime garantujete to? Čime garantujemo toliki budžet? Da, da. Pa time što znamo da ćemo da neke troškove koji su višak da eliminišemo. To su troškovi birokratizovane uprave, to je trošak za kvazi zajednicu Srbije i Crne Gore, on iznosi samo 10 milijardi. Dakle, 10 milijardi se plaća savezna vlada, ova koja u sivu maltene broj isto ljudi koliko je bilo u Titovo doba, koje ne znam zapravo šta radi, uopšte sigurno ne radi u korist Srbije. Dakle, ima sredstava, raspodelit ćemo više za poljoprivredu, kako bi omogućili da se obnovi poverenje poljoprivrednika u državu. Naime, prvi potez koji ćemo napraviti, otkupit ćemo dobar deo proizvodnje veštačkih đubriva u Azotari Pančevo, u Prahovu i u Subotici i onda ćemo to da podelimo onima koji seju žito, pšenicu i opšte ratarske kulture na zeleno. Dakle, oni će dobiti, pošto je loša godina bila ova, oni će dobiti veštačko đubrivo, bacit će, to će biti uslov da dobro rodi, onda ćemo se obavezati da to na jesen otkupimo po povoljnom paritetu. Dakle, s jedne strane dobit će đubrivo, a s druge strane će tu letinu predati državi u robne rezerve po povoljnom paritetu. Dakle, bez svojih sredstava će moći da pokrenu dobar deo proizvodnje, naravno uložit će svoj rad. To je način da odmah u startu, na proleće već zadobimo početno poverenje poljoprivrednika, a za godinu dana ja mislim da ćemo uspeti da ga potpuno zadobijemo, jer imamo namjeru da donesemo novi zakon o novčanim podsticajima, da se jasno zna koliko država ima namjeru da plati za koji proizvod. Dakle, koliko za kupinu, koliko za malinu, koliko za pšenicu, za krave, za mlijeko. Dakle, tačno će biti jedna skala čitava državnih subvencija za poljoprivredu. I još nešto, za razliku od svih prethodnih perioda, nećemo te novčane podsticaje isplaćivati preko posrednika, već direktno na ruke, odnosno na kuću, tim poljoprivrednim proizvođačima, jer ćemo prethodno da registrujemo sve one koji se bave poljoprivredom. Dakle, bit će registrovani svi oni koji se bave poljoprivredom, kojima je to osnovno zanimanje, oni će se kvalifikovati za sistem novčanih podsticaja. I bit će posebno izdvojena komercijalna gazdinstva i ona staračka. Staračka će dobijati direktnu pomoć nezavisno od proizvodnje, a ova koja su komercijalna, ova veća, ona će u zavisnosti od prinosa dobijati stimulacije. Što veći prinos, što više mlijeka, više stimulacija i naravno garantovat ćemo otkup tih proizvoda jer je bitno ne samo proizvesti nego i plasirati, tako da se ne desi više nikada da kada je recimo dobra godina i kad bi seljaci trebali da budu zadovoljni jer je puno rodilo, ali kad puno rodi velika je ponuda, padnu cene na tržištu, onda država mora sljedeću stvar da uradi, da pusti da cene na tržištu budu niže, da bi ljudi u gradu platili niže, ali da plati razliku između te niže tržišne cene i onoga što je obećala. Dakle, poljoprivrednici tačno će znati koliko dobijaju, a ako bude dobra godina i padnu cene na pijaci, oni će razliku dobiti direktno na ruke. U suprotnim godinama, kada je godina nerodna, nećemo da dozvolimo rast cena, kao što se desilo sad sa cenom hleba, već se interveniše iz robnih rezervi. Dakle, politikom intervencija iz robnih rezervi i direktnih subvencija seljacima doći ćemo do daleko boljih uslova u poljoprivredi i naravno tu
spada, već sam rekao, i fond za osiguranje kredita za poljoprivredu, da se omogući bankama da odobravaju dugoročne kredite za mehanizaciju, za opremu, za prateće objekte, za stado, dakle za povećanje broja stoke, ovaca, krava i tako dalje, da se omoguće dugoročni krediti tako što će država preuzeti deo rizika banaka i time banke stimulisati da kreditiraju poljoprivredu. Denacionalizacija. To je jedan od zakona koji je obećan da će biti donet odmah pre privatizacije, pre zakona o privatizaciji, dosta nije ispunio. Mi smo preuzeli zakon koji je predložilo udruženje za povratak imovine, onima kojima je imovina ta konfiskovana, i možemo samo da kažemo da u prvih 6 meseci, jer je potrebno prvo formirati vladu, pa onda doneti budžet, ali prvi zakon, i dakle 6 meseci od nove godine, dakle prvi pola godine, bit će donet taj zakon, jer moraju nepravde da se isprave. Mislim da imovina može da se vraća prema našem predlogu na 2 načina, u naturi tamo gde je moguće, tamo gde se već nešto nije dogodilo, pravno iskomplikovalo, a tamo gde se iskomplikovalo jedino u novcu. Neće moći odmah sve odjednom, ali ćemo napraviti dinamiku koja je odgovarajuća. Prvo da vidimo kolika je vrednost ukupno imovine koja bi se vraćala u novcu, da vidimo budžetske mogućnosti i onda bi se to vraćalo u određenom periodu. U svakom slučaju to ćemo raditi u dogovoru sa udruženjima za povratak imovine. Dakle, i zakona, sa tim i povraćaj tih sredstava. Hoćete menjati i model privatizacije? Mislim da on mora da se definitivno promeni. Tempo mora da se promeni i mora da se štite nacionalni interesi u procesu privatizacije. I kontrola. Mora rigorozna kontrola, jer u procesu stečaja su se događale neverovatne nepravilnosti kada su u dogovoru državnih direktora i nekih privatnika koji su hteli da kupe firme namerno obezvređivane čitave društvene firme. Neke su čak odlazili u stečaj i upola cene kupovane. Što se tiče privatizacije u procesu stečaja, mi ćemo i da napravimo reviziju. Najpre da promenimo sudije u nekim trgovinskim sudovima, stečajne upravnike koji su najveći izvor korupcije, ja ne znam kako je u Valjevu, znam kako je u Beogradu, a onda da izvršimo reviziju tamo gde je bilo najviše nepravdi. A što se tiče modela, mislim da pokazalo se da žurba u procesu privatizacije, koja nije vezana sa strategijom šta posle toga, je dovela do ove katastrofe. Dakle, Slovenci nisu uopšte žurili sa privatizacijom nekih preduzeća, duše bili su u boljoj poziciji, ali su imali viziju šta će, kada i kako da urade. Desilo se da su cementare, ove tri, prodate po znatnoj nižoj ceni nego samo jedna jedina fabrika piva, to je Apatinska pivara. I Apatinska pivara je privatizovana ne učešćem države, već radnici su tu kreirali taj proces i menadžment. I onda je najmanje 100.000 evra po jednom zaposlenom dobijeno. Dakle, jedan zaposleni u Apatinskoj pivari dobio 100.000 evra najmanje. Neki su dobili i više. Zato što se čekalo 3 godine da su prihvatili predlog ministarstva privatizacije, oni bi to uradili u prvoj godini i cena bi bila daleko niža. Da se čekalo sa cementarama, bilo bi daleko bolje. Tamo gde nema rešenja, ako privatizacija dovodi do otpuštanja radnika, ne treba ići na to. Ako ne znaš gde ćeš sa tim radnicima, nije dovoljno ljudima dati, ne znam, samo otpremninu za 6 meseci i reći to je socijalni program. Ja moram da kažem, i imam puno pravo, jer sam učestvovao u jednom od najtežih poteza u mojoj ličnoj karijeri i profesionalnoj, to je bilo zatvaranje ovih velikih državnih banaka koje su imale gubitke. To prvo nije bio lak potez. Drugo, u jednom danu 300 ekspozitura jednostavno nije radilo, ali mi prvo nismo doneli tu odluku na bazi tek tako da nam je palo na pamet, već smo godinu dana razmišljali šta da radimo. I godinu dana smo osmišljavali ne strategiju, lako je banku zatvoriti, već kako da otvorimo nove banke, da se ljudi u njima zaposle. I nakon 6 meseci, nakon godinu dana od tog procesa, nove banke, jače banke su došle na mesto onih zatvorenih, na mesto njihovih ekspeditura, preuzele su dobar deo radnika. Danas u bankarskom sistemu radi više ljudi nego pre 5. oktobra. 25.000 ljudi radi u bankarskom sistemu danas, a radilo ih je, ne znam, 22.000. U jednom trenutku kad se smanjilo, palo je na 14, pa se sad vratilo na 25. Ali to je ono što ja zovem vizijom. Ne možeš težak potez da napraviš ako je potreban. Ja jesam za neke teške poteze ako su nužni, ali moraš odmah da imaš rešenje kako da zaposliš ljudi. Često su mi zamerali, ne znam, i na nacionalnoj štedionici neki pričaju, a ta institucija da nije oformljena, prvo, ne bi bila isplaćena stara devizna štednja, jer je ona
organizovala. Nijedna državna banka nije htjela da isplaćuje deviznu štednju, jer to je navlačenje bede na vrat. To su štediše koje su opljačkane 90. godina i koje su nezadovoljne. Zamislite sada, niko se nije busao u prsa, dajte meni štednju. Mi smo morali da napravimo instituciju koja će time da se bavi. I napravljena je nacionalna štedionica koja je isplaćivala tu štednju sasvim uredno, već evo 2-3 godine, mi ćemo naravno to i nastaviti. Ne samo to, već i zajam za privredni preporod koji je obećavala prošla vlada, mi ćemo da ga isplatimo i to u roku od 3 godine, jer je to 40 miliona dolara, to je daleko manje na sreću od onoga što su obaveze po osnovu stare devizne štednje. I još nešto, zaposlila je štedionica ljude i obezbedila da se odvija normalni platni promet, da ljudi mogu gde da plaćaju struju. I kasnije, naravno, sad je ušla u normalnu trku sa drugim bankama, pa će na tržištu da se pokaže kakva je. Još jedno kratko pitanje, pa prelazimo na pitanje gledalaca. Šta bi stranka G17 Plus uradila povodom zahteva Sjedinjenih Američkih Država da se nastavi finansijska pomoć ako se normalizuje odnosi sa Hagom, u stvari ako se nastave, kada se tačnije uslovljava sa Haškim tribunalom? Znate šta, politika uslovljavanja je s jedne strane dovela do rađenja radikalnog nacionalizma u jednom periodu 90. godina, a evo i sada direktno ta politika pomaže onim snagama koje zaista nemaju ozbiljne programe, kao što su radikali, imaju program u 20 tačaka, ponovo pominju Karlobag, Karlovac, Viroviticu, ali jednostavno ta politika uslovljavanja zapravo njima ide u korist. Jedini lek za to jeste da se diplomatija osavremeni i da mi diplomatskim sredstvima jednostavno kažemo Amerikancima i svima ostalima koji žele da uslovljavaju, ako tako nastavite, mi ne možemo s vama da radimo. Jednostavno, znam da ne možemo da budemo izolovani od sveta. To niko normalno ne bi tražio. Ali ne možemo sa ovakvom politikom da funkcionišemo. Nekada su i naši ljudi krivi. Nekada čak nisu i oni. Ko je terao Živkovića da ponudi naše vojnike za Afganistan? To uopšte nije bila ideja Amerike. Sutra će nam reći, obećali ste, sad mora da ispunite. I reći će, uslovljavamo, mi moramo da povučemo naše vojnike. Znači, neozbiljno su se vodile stvari. Mi moramo da imamo diplomatiju koja će, i lobiste, mi moramo da imamo lobiste po svetu. Pazite, Albanci, znate kako oni stvaraju svoje interese dole? Tako što lobiraju. Sve diplomatije u svetu, vi mislite da oni vole Albance, plaćaju ih. Pa mi moramo da nađemo načina, ako ne može dijaspora, to nije ništa drugačije od drugih sveta, da mi nađemo naše lobiste koje će za srpske interese da lobiraju. Neozbiljno se shvatala diplomatija do sada, shvatala se kao način da neko ode, ne znam, tamo i da mu je to zasluga da sedi u onim na balovima, da ide na koktele. Mi moramo da imamo diplomate koje rade 24 časa za Srbiju. I mislim da će, ako G17 Plus dođe na vlast, ta politika biti promenjena. U ostalom, videli ste kako se polako menja politika Evropske unije prema nezavisnosti Srbije. Na početku su svi rekli ne. A pogledajte pre mesec dana Evropski parlament. Pogledajte Patenove izjave. To je sve politika nevidljive diplomatije koju su naši ljudi, a mi imamo zaista ljude koji su ugledni i u Evropi, i u Americi, i u celom svetu, koji su to na fin način, polako, van očiju javnosti radili. Mislim da diplomatijom moramo da se jednostavno svih tih uslovljavanja polako oslobodimo. Izrael niko ne uslovljava, a daleko od toga da su oni nežni prema Palestincima. Da li biste uspostavili bolje odnose sa dijasporom i šta bi značio kapital iz dijaspore u Srbiju da se... Pa ja bih voleo da dijaspora, kako da kažem, ne posmatra nas ovde kao nekoga ko traži od njih samo pare. Oni imaju puno znanja, imaju puno iskustva i mi ćemo biti spremni da damo podsticaje za domaće preduzetnike koji će uključiti i naše ljude koji su sada u dijaspori. Jer stabilna ekonomija podrazumeva balans između domaćeg i stranog kapitala. Ja dijasporu shvatam kao domaći kapital i sigurno više bih želeo da, kada bi mi imali neograničene finansijske mogućnosti, ja bih volio da nema uopšte stranaca, da budem potpuno načisto sa time. Ali pošto ne možemo, onda u nekim sektorima bi zaista bilo neophodno da zadržimo domaće vlasništvo i mi ćemo na tome insistirati. A tamo gde ne možemo, gde su potrebna visoka ulaganja, tu da privučemo, ali ne bilo kakve, već najuglednije strane kompanije, pod uslov naravno da zaposle naše ljude. Jer ako imamo domaći kapital i domaće preduzetnike, uključujući dijasporu, e, onda će stranci, da bi bili konkurentni, biti zainteresovani da profit reinvestiraju sa novim investicijama u Srbiju. Ovako, ako su samo oni tu, kao što su u Hrvatskoj,
oni će da ga iznose samo napolje i neće biti novih investicija. Tu imamo puno iskustava raznih zemalja, tu su Slovenci, čini mi se, opet bili najmudriji. Mislim da moramo da učimo od onih koji su najmudriji i ne treba, kako da kažem, ne postoji prvo strategija koja jednom za uvek važi za sva vremena, za svaku zemlju. Uvek se mora prilagoditi strategija tekućem trenutku, a u ovom trenutku je jako važno da zadržimo taj balans i da dijaspora što više uloži. Da govorimo na par pitanja gledalaca. Zašto je ugašena Valjevska banka kada nije imala dugovanja? Pita gospodin Milan Lazić. Imala je 50 miliona maraka negativan kapital. Dakle, ja bih najviše voleo da nijedna banka nije ugašena. Nažalost, ona je imala velika dugovanja i nije mogla da opstane. Nataša Lukić pita, postoji li šansa povratka otpuštenih radnika u ZOP-u, u ZOP tačnije, ili u neke druge banke? Ne, ZOP ne postoji. Jedini način je da Uprava za javna plaćanja, koja je bila formirana upravo da bi, i to je bilo takođe naše insistiranje, upravo je formirana da bi prihvatila jedan broj ljudi iz ZOP-a. Meni je rečeno da će svi ljudi koji su radili u ZOP-u tamo biti smešteni. Bio sam iznenađen kad mi je danas jedna žena u Mijonici rekla da, iako je bilo obećano da će biti Uprava za javna plaćanja, da su i na kraju rekli ne. Tako da mislim da treba videti, evo, to je u ingerenciji Ministarstva financija, tako da možda budem nadležan uskoro za to pitanje. Nada Lukić pita vas, kaže, tačnije, radila sam u ZOP-u u Valjevu i početkom godine dobila otkaz, na osnovu čega ste uzeli bolovanja kao kriterijum za otpuštanje radnika, a izjavili ste da smo loše radili. Pa, ako je neko bio na bolovanju i suviše često, a da nije potkrepio to odgovarajućim dokazima, odnosno ako smo uspeli da proverimo, utvrdimo da su to bila lažna bolovanja, da je neko zapravo formalno bio na bolovanju, a u stvari radio neki privatni posao, takvi su izgubili posao. Mislim da moramo da budemo potpuno pošteni, da oni ljudi koji vredno rade imaju uvek priliku da rade i da budu dobro plaćeni, a oni koji imaju dupli posao, evo da vam kažem, evo kad je već Valjevska banka u pitanju. Mnogo ljudi u Valjevskoj banci u posljednjim godinama njenog rada zapravo nije radilo samo u Valjevskoj banci. Zato što je to bila banka na izdisaju, jer da je bila dobra, sigurno je ne bi zatvarali. Već su imali druge posle. Kasnije su mi se neki javili i rekli da su upravo te druge posle koje su imali sad pretvorili u prvi i nastavili da rade. Tako da, ja sam protiv laži. Ako je lažno bolovanje u pitanju, ne može da čovjek zadrži posao. Ako je pravo, naravno da niko ne bi nekoga koja je na bolovanju otpuštao. I mi smo u Narodnoj banci upravo pomagali i onima koji su bolesni, i ne samo našim radnicima, nego širom Srbije. Kada će deponenti dobiti svoje novce koje je bio na računima ove banki? Pita grupa građana. Svi neto poverioci, a kada se radi o pravnim licima, pošto je ova banka otišla u stečaj pred donošenjem novog zakona, bit će isplaćeni. To je u ingerenciji Ministarstva financija, ne u ingerenciji Narodne banke Srbije. Kada tokom naredne godine? Ja znam da to nisu velika sredstva na nivou Srbije i ne znam zašto prethodni ministar financija nije obeštetio neto poverioce, jer jednostavno na taj način se čuva poverenje u bankarski sistem. Mi smo to uradili sa Beobankom, Investbankom, Jugobankom i ovom Beogradskom bankom. Urađeno je sa još nekim bankama, ali nije, recimo, sa Valjevskom, sa Požarevačkom, sa Astra bankom i Kapital bankom. Kod Astra i Kapital banke poverioci su trebali da isplate trgovinski sudovi, ali zbog raznoraznih dogovora sa onima koji mogu da plate, to je izostalo i onda su poverioci uskraćeni. Jedini način jeste, i to ćemo raditi, da iz budžeta kompenziramo neto poverioce. Dakle, iznos za koji je potraživanje prema banci veće od dugovanja prema banci. Isto grupa građana pita šta je bilo sa isplatom deviznih obveznica zajma za privredni razvoj Srbije, o kojima je mnogo govoreno u predizbornoj kampanji 2000. godine, a ne isplaćuju se uopšte. Zakon jeste napisan, zašto ga Srpska skupština nije usvojila, ni meni nije jasno. Već sam rekao, tokom ove misije, u roku od naredne 3 godine će to biti isplaćeno. Dakle, zakon je spreman, bit će donet, bit će predviđena sredstva u budžetu. Ja mislim da isplata može da počne već ove godine. Ove, kad kažem ove, mislim na ovu novu godinu 2004. godine.
Milan Lazić podržava vašu politiku i pita, ima dve radnje sa poker aparatima. Interesuje ga šta će biti sa Đerićevim predlogom da za dozvolu za rad jedne neophodno 21 milion dinara da se deponuje u neku banku i da ima 30 miliona kapitala da bi uopšte dobio rešenje za rad. Da li će se to sprovesti? Donećemo ozbiljan zakon o igrama na sreću poput zakona u razvijenim evropskim državama i moram da kažem, oporezovat ćemo vaše gledalce. Da li će se razdvojiti, isto gledalce pita, da li će se razdvojiti sportske kladionice od tih nekih pokera? Vidjet ćete kada, moram da priznam da ja nisam u detalje za sada gledao onaj predlog zakona koji je prethodno ministarstvo razmatralo, ali taj zakon sigurno mora se donese tokom sledeće godine. Hoćemo neku poruku gledalcima za kraj? Pa da izađu na izbore, da podrže onoga za koga smatraju da ima ne samo najbolji program, već i ljude koji mogu da ga sprovedu. I naravno da veruju u sebe, jer bez vere u sebe ne vredi ništa, ni šta političari pričaju, niti šta obećavaju. Što masovni izlaz na izbore, pre svega čini mi se generacije koja najviše pati, to je ona od 18 do 28 godina, stvarno može nam donese jednu stabilniju vladu. Jednu vladu koja će biti odgovornija. Videli smo da je ova bila smenjiva, što je ipak jedno dostignuće, odnosno na period pre toga. Samo mora da se dobro razmisli kad se glasa, ali sve je na građanima. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, večeras smo razgovarali sa potpredsednikom stranke G17+, gospodinom Mlađanom Dinkićem. Reprizu govornice pogledajte sutra u 17 časova. Prijetno večer.